Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put dobrodošli u Bokinu kuhinju. Danas idemo sa pripremom jednog lepog kolača koji se naravno ne peče, a napravi se za nekoliko minuta. U pitanju je cassato trougla. Za pripremu ovog trougla bit će nam potrebno 250 g margarine ili maslaca, 250 g šećera u prahu i jedan vanilin šećer, 2 cijela jaja, 250 g oraha koje ćemo naravno samleti, 250 g ili ti može i 200 g, zavisi koliko volite ovih žele bombona da imate, koje ćemo također nasackati na sitne kockice. Ja volim ovako da uzmem ove šarene žele bombone da bi bile uočljivije u samom trouglu. Ono što će nam još biti potrebno je 300 g bilo kog keksa koji je potrebno ne samleti, već sitno ga među prste izmrviti. Što se glazure tiče, bit će nam potrebno oko 100 g čokolade za kuvanje, može i mlečna, i vrlo malo ulja. Sve ove sastojke ćemo prvo sada lijepo samleti, znači što nam treba, zatim ćemo napraviti i ukrasiti čokoladom. Idemo da i danas budemo vredni. Ono što je potrebno sada je margarin ili maslac koji je ostao na sobnoj temperaturi da je lijepo omekšao. Malo izmiksati, potom dodati šećer u prahu zajedno sa vanilin šećerom. I kada smo ovako penasto umutili margarin i šećer u prahu, sada ćemo dodati 2 cijela jaja. Također ćemo i to malo mikserom izmešati. I kada smo sjedinili i jaja, sada je potrebno dodati svu količinu, znači mlevenih oraha. Možete sada mešati kašikom, možete mikserom, kako vam je lakše. I evo, ja sam smes ovako izjednačila sa mikserom. Malo još špatulom pokupite se na dole ukoliko je margarin ostao. I evo, žele bombone ja sam iseckala ovako sitno. I sada ćemo dodati ovoj smesi. I sve lijepo izmešati da se žele bombone sjedine sa ovom masom. Potom ćemo dodati izdrobljeni keks. I evo, kao što sam rekla, što se keksa tiče, samo ovako sitno između prstiju ga izdrobite. Naravno, može i sa mlevenim keksom, ali nekako dobe drugačiju gustinu i mnogo je lepše kada se stave ovako malo veći komadi keksa. I kada smo smesu lepo sjedinili, sada ćemo i napraviti trougao. Ja sam evo ovdje stavila samo lepljivu foliju i sada je potrebno ovu smesu koju smo dobili staviti na sredinu. Potom ćemo krajeve folije spojiti tako da oblikujemo jedan mali, a dugački trougao. I kada smo ovako stavili smesu, sada ćemo preklopiti i naravno ovo možete na običnoj foliji raditi, ali meni je nekako uvek lakše sa samolepljivom. Ovako samo rukama pritiskajte praveći trougao. I evo, ovako izgleda dobijeni trougao. I pogledajte koliko je on dugačak. Zaista ovdje izađe dosta kolačića. Ono što je sada bitno je da u smesu je potrebno ostaviti bar 15 minuta u frižider ili možete u zamrzivač, da se ona malo u ovoj foliji stegne. Potom ćemo izvući sa folije i premazati samo ovaj gornji, da kažemo ćoškić, tako da ga nazovemo ugao, sa čokoladom. I odmah ćemo seći trougliće. Međutim, ovako veliki sada trokut je teško preneti na neku tacniju frižider, s obzirom da je jako dugačak i mekan. U tom slučaju možete prerezati ovako na pola. Staviti na dve tacne i ostavit ćemo, kao što sam rekla, u frižider da se dobro stegne, s obzirom da je smesa zaista mekana. I evo, ipak ću vam pokazati kako sam ja to uradila. Prepolovila sam smesu na pola, naravno ostavila u foliji, još malo rukom izjednačila i sada ćemo ih staviti u frižider ili zamrzivač.
I evo kolač se fino ohladio, ja sam ga stavila 10 minuta u zamrzivač. Fino je onaj margarin što je bio omekšao, sada se fino kompletna smesa stegla. Lakše je za rad, inače ćete kada završite sve sa pripremom ovog kolača držati naravno u frižideru. Sada je potrebno ovako skloniti foliju i lagano prebaciti svaki komad na neku tacnu. Za to vrijeme ćemo napraviti naravno čokoladnu glazuru. Sada je potrebno za glazuru istopiti 100 g čokolade sa jednom kašikom ulja u mikrotalasnoj pećnici ili možete na pari. I sa otopljenom čokoladom sada je potrebno nekom ovako četkicom umočiti u čokoladu i namazati gornji deo, naravno gdje je početak, to jest vrh trougla. I ovako pripremljene trougliće sada je potrebno ostaviti u frižider da se one dobro prohlade i stegnu, a potom ih onda možemo i isjeći. Ja sam ih malo krasila bombonicama od gore, ali mogu vam reći da je ukus ovih trouglića zaista fantastičan. Ostavite dobro da se ohlade u frižideru ili naravno u zamrzivaču ukoliko će to skorije vrijeme služiti. Potom ćemo ih i isjeći. I kada su se kasato trouglovi dobro prohladili, ja sam ih evo ovako dobro i isekla. Možete ih seći na deblje trouglove ili na tanke. Mogu vam reći da je ukus zaista fantastičan i nije ga teško napraviti sa svega nekoliko minuta. Što se tiče još dodataka u ovaj kolač, naravno može se dodati pečeni lešnik, badem, kikiriki, neka drugačija vrsta keksa. Mere ostaju naravno iste, samo dodate nešto što vi po ukusu naravno volite. Ali verujte mi, i bez ikakvog dodatka ovaj kolač je fenomenalan. Evo pokazat ću vam koliko je on u stvari mekan i veoma fantastičan. Probajte da ga napravite, pa mi javite ukoliko vam se i ovaj današnji recept svidio. Naravno, ostavite mi lajkić, komentar, prijavite se na Bokin kanal ukoliko se do sada niste prijavili. Do nekog narednog recepta ostanite mi zdravi, veseli i nasmejani. I ovaj put pozdrav iz Bokine kuhinje. Prijatno, dragi moji.